poštovani gledalci kanala Front 69. Najpre pozdrav, pravi srpski pozdrav, sa tri spojena prsta. Danas je treći dan, treća emisija Kafenaki i provešćemo desetak minuta u, nadam se, zanimljivom druženju. Današnji dan, iako je već u smiraju, prošlo 18 časova, imao sam određene aktivnosti koje ću podeliti s vama. Pre svega, proleće je donelo nešto zanimljivo. Pre dve godine, u onu jesen tamo, ne prošlu nego pretprošlu, sa Fruške gore, sa našeg placa, iz Čortanovaca, doneo sam jedan izdanak ispod stabla biljke drenjine. Taj izdanak drenjine sam posadio u saksiji. Mislim da sam na Facebooku i dao jednu sličicu, čisto eto da pokažem, da ostane neki trag. I prošle godine je stidljivo se pojavilo poprilično listova. A ove godine, sad ćete vidjeti i fotografiju u pokrivalici, uskoro će naići, možda već ide, vidjet ćete kako je olistao i to preko noći, kako umemo da kažemo. Ono što bi bio povod zašto sam ja to sad vama rekao, jeste da mi pomognete da li da držim još u saksiji, vidjeli ste koliko je saksija, vidjeli ste kako izgledaju izdanak, ima negde 40 cm, imao je 30, znači 10 cm je porastao. Da li imate predlog šta dalje da radim, šta je najbolje za izdanak, za buduću, nadam se, stabljiku drenjine? Drenjina je moje omiljeno voće, dok sam bio gimnazijalac, moj nadimak je bio dren, jer od Dragane najsličnije je bilo dren. Zatim, ono što je zanimljivo u nastavku, imao sam jednu malu šetnju, maskirao sam se, seo automobil, naravno nisam bio sam, to je bilo u okviru domaćih zadataka, trebalo je da se ode do marketa, da se još nešto dokupi, jer smo otprilike procenili da možemo do obližnjeg marketa kolima da pređemo, da ja sačekam u kolima. I onda sam iz kola, dok sam čekao, snimio disciplinu, odgovornost, malo nemara, malo nediscipline. Vidjet ćete nekoliko segmenata koji će vam biti kratka priča, video zapis, i onda ćete vidjeti ispred jednog velikog marketa kako se ljudi pridržavaju kolone, razmaka, maski, rukavica ili sve bez, što bi rekli mladi. Ono što bih nametnuo, ja zaboravih na moju kafu, mislio sam da pustim da se malo ohladi, ali vidim da je to to. Nije loše. Volim da držim kafu dok pijem, ne znam. Ili ako sam negde zavaljen duboko u fotelji, onda stavim ako na koleno i svi misle da će mi pasti, nikad mi nije pala. Možda to iritira malo druge, ali ja kad vidim da to nekog iritira, onda ja spustim na sto, sada držim. I najčešće držim jer volim da je osjetim u rukama. Nisam, rekao sam, kafeđija, ne pušim, družim se, nekad i sam pijem kafu, često kao novinar ili kao u profesiji kojom sam se bavio, bilo je potrebi da se samuje, da se razmišlja. I onda kafa me je bila tako kao nekome duvanski dim, ali meni je miris kafe, mali miris mi jurenje i sam postupak, ritual kuvanja kafe koji sam uvek menjao od prilike do prilike, od kafe do kafe. Ali šolja, rekao sam šoljicu, za sada još uvek ne menjam, to je ona priča da je šoljica iz Grčke, da mi po svemu odgovara, da se lako pere, da nigde ne ostaje nijedno mesto skriveno da bi se tu zavuklo nešto žuto ili brown ili već koja vrsta prljavštine. Zapravo, hteo sam da vam kažem, da vas ponukam da razmišljate o našoj stvarnosti, o našoj svakodnevici. Nisam rekao o svakodnevnici, nego o našoj svakodnevici, to je pravilan izraz. Jer nama stvarnost nameću. Ko, šta, valjda ne treba da vam objašnjavam. Mediji su dovoljan dokaz. Nama stvarnost menjaju.
nama stvarnost prekrajaju. Stvarnost mogu i da nam sužavaju. Stvarnost mogu i da nam proširuju. Stvarnost mogu da nam naprave da bude paralelna. Da budemo u nekoj vrsti zablude raznim spinovanjem. Stvarnost mogu da nam farbaju. I mnogo toga. Stvarnost to je čudna biljka, još čudnija voćka. I treba da promišljate ne do granica ili preko granica koje bi bile u sferi paranoje, ali onako malo mudro da osluškujete i da uvek imate na umu da li je to zaista stvarnost koju mi želimo ili nam je nametnuta. Ako je često u našoj situaciji nama nametnuta stvarnost, onda mi provodimo vreme, dane, deo života u zabludi. Teško je to izbeći, ali malo mudrosti nije na odmet. Ja sam u svojoj vojnoj karijeri, oficirskoj, imao prilike da se bavim, da budem na čelu jedne jedinice u generalštabu, koja je imala zadatak psihološko-propagandno delovanje i kako se tome odupreti. Čak smo išli i u zonu parapsihološkog delovanja i poznato mi je poprilično i imam onaj izoštren, kažu oni, osjećaj za feeling. Naravno da ja tako ne govorim, nego ili osjećaj ili feeling, ali najčešće osjećaj. Da procenim šta je to prava stvarnost, realna stvarnost, stvarna realnost, i da to onako išamaram u glavi, da niko ne primeti, jer ako bi primetio, onda odmah padnu one reči, a on je opterećen, on maltretira sebe, što se ne opusti. Pa ja sam opušten. Kao sada kad pijem kafu, nije mi žao što je prošlo nekoliko sekundi u ćutanju. Još ako ste i vi iskoristili da dok je pauza, tišina, malo kusate svoju kafu, onda mi je zadovoljstvo veće. Znači, stvarnost je nešto o čemu treba da se razmišlja. Ako idemo korak dalje, dublje u tu stvarnost o kojoj ćemo više puta pričati, jer mi to malo je fah, onda možemo da pomislimo i na zaveru, jer mi živimo u vreme zavere ili zavera. Postoji mnogo vrsta zavera. Znate šta je zavera? Kada se dvoje dobro dogovore, imaju podle namere da načine, da naprave zlo nekome trećem. I onda ne biraju sredstva. Ne biraju načine. Cilj. A znate ko im pomaže? Teoretičari zavere. Znači, razdvojili smo zavera i teoretičari zavere. Nema teorija zavere. To je moje mišljenje. Voleo bih u vašim komentarima da... Ovo sam više pomirisao, nisam hteo da pravim dugu pauzu. Voleo bih u vašim komentarima da čujem i vaše mišljenje i vaš stav. Teoretičari zavere, to su oni ljudi koji od zaverenika, a iznad zaverenika su tajna društva. Tajna društva smišljaju, oni nam mutikaše ovo sve što se radi. Ovo što se zove specijalni rat, ili hibridni rat, ili mrežni rat. Ovo je sada biološki rat u okviru svega toga. I zato je to teško prepoznati ako ne mislite o tome, ako ne pratite na pravi način. Nema veze ko priča. Vi možete sada vidjeti kako smo svi mi ovog uzrasta, vratit ću se ja na temu zavere, ovog uzrasta, 65+, bila jedna šala kad su pitali nekoga koliko imaš godina, kaže imam u duhu onih reklama, kad su akcije, 64,9999. Dobar štos, meni se dopao. Zavera, idemo odmah na zaveru. Zavera je ta oruđe. Ona je motika.
a teoretičari zavere krče put. Oni su ti koji se nalaze, koji kreiraju našu stvarnost, koji otklanjaju prepreke, koji predviđaju, koji stvaraju atmosferu i uslove da zavera prodre. Zavera gotovo uvek uspeva, to je problem. Jer je zavera vrlo dobro osmišljena, ima svoj dubiozni cilj koji je decenijama i vekovima unazad pripreman. Teoretičari zavere su ti koji to na određen, vrlo stručan, vešt, suptilan pa i perfidan način rešavaju u prostoru, u vremenu, na teritorijama, u narodima i tako dalje. U svim sferama života, to je bolje reći. I ekonomiji, i politici, i religiji, i industriji, i privredi, i mnogo, mnogo šire od toga. Postoje i oni drugi teoretičari zavere. Ja mislim da ste vi, kao i ja, i mnogi slični, možda kreature, minijaturne, ali trudimo se da prepoznamo u našem okruženju, u našoj stvarnosti, koje se opet vraćam, šta je zavera, a šta nije. Ali čim mi razmišljamo, znači kad nam se upali lampica, onda ima tu elemenata za promišljanje o zaveri. Zato očekujte da ću na bolje pripremljen način, sveobuhvatan, posvetiti određene emisije, makar koji minuti više, da vam u jednom većem zalogaju ili gutljaju ispričam još mnogo toga o zaverama. Meni prija kafa. Ja bih želeo da čujem da li i vama prija. Vaša kafa. Da, znate kad zavera možda ne uspe? Odnosno, kad možda propadne? U samo jednom slučaju. I taj slučaj je kada se zaverenici međusobno posvađaju. Kada prekine njihov odnos, kada im se raziđu interesi, kada negde naprave grešku u koracima, drugim rečima i prvim rečima, kada se posvađaju. U istoriji je bilo mnogo tih primjera. Ako iko zna da objasni skoro svaki primjer u istoriji, jer bavio se s tim, knjige je pisao o tome, to je moj veliki prijatelj i drugar, Dejan Lučić. On o zaverama, o teoretičarima zavere, o načinima kako se zavere pripremaju, o tezi i antitezi koje su neizostavne kada je reč o zaverama. U najvećim, na najvećim primjerima iz istorije. Ovo neka bude nagoveštaj. Dejan Lučić će se verovatno uskoro pojaviti i bit će gost na mom kanalu Front 69. Očekujem. I jedno od prvih pitanja će biti da nam iz njegovog ugla objasni šta je to zavera i kako on o svojim romanima, a ima ih desetine i nagrađen je nedavno jednom značajnom nagradom, ali neka to ostane kad budemo ovde sedeli za ovim istim stolom uz ili kafu ili vodu, zavisi šta bude želeo da pije, on ima princip da ne pije nigde kafu. Objasnit ću vam zašto. Eto, poštovani gledaoci, to bi moglo da bude jedan krok od 13 minuta i možda koji minut više ako sam se zapričao, uz ona pokrivanja iz stabljike Drenjine, uz kratke inserte videozapisa iz predmarketa, do sljedećeg viđenja i do sljedećeg kafenakija. Srpski pozdrav, vaš Dragan i vi, ali na ti.